Kako je lepo piti ovu jutarnju kafu sa vama, još ako je Grand kafa, još ako je tu Sandra Drinčić, još ako su tu jeli dve žene, pošto kažu mi žene posebno volimo ovako da čevrljamo uz jutarnju kaficu, onda je to zaista sjajan početak dana. Sandra Drinčić, vaša i moja gošća, Sandra je ovako, ja mislim već većina vas zna, vezana za Feng Shui. Kako kažem, međunarodni stručnjak, je li tako? I predavač. I predavač. Imate i vaš institut, je li tako? I tome ćemo svakako da pričamo. Nego, ajde da pročistimo malo prostor. Kako bi to? Kako? Kako bi to radit? Ne, pa to su određeni sprejevi. Nemoj tu kafu. Neću kafu. To su određeni sprejevi s određenim miksom biljaka i citrusnog voća. Da, ne možete da osjetite. Ne, šteta što gledalci ne mogu da budu u studiju. Da vide koliko je ovaj lepši studio uživo i koliko je prijatan. Ne izgleda, ja se izvinjavam, ali ne izgleda tako baš ovaj. Još pogotovo kad ste vi tu, onda još ta energija je još bolja. Dobro, ali samo da kažem jednu stvar. Dočekali ste me sa kafom. Dobro. Jel ovo treba da prezentuje Srpski dom? Jeste. Pa gde je domaća rakija? E pa domaća rakija nema, vidite, reći ćemo to Neši. Neša je domaćin ove emisije, moramo to da mu kažemo. Moramo to da mu kažemo. A evo ima, ali nemamo, kako ćemo ovako? Hoćemo ovako? Da vidimo da ste nam dali prazni. Ne znam, ne možemo ni da otvorimo, što je najgore. Vidite kako sam jako, posle ćemo. Dobro. E, pa dobro, evo. Posle ćemo. Tehničari znaju da ima. Sandra, Feng Shui. Koliko je to, da te kažem, in i koliko mi ovdje uopšte prihvatamo priču o tome? E, pa drago mi je da sam u ovakvom studiju koji prezentuje, onako, što se kaže, pravi srpski dom. Zato što je uvijek naglašavam kako su naše bake, prabake, vrlo dobro znale šta je Feng Shui. Znači, samo usmeravanje energije, samo vladanje energijom prostora, zemljišta, kuće, okoline, domaćinstva, svega. E, sad što je Kinez bio pametan pa napravio takvu nauku i od nje stvorio neki novac i samu komercijalu, mislim da je onaj pravi Feng Shui, onaj stari pravi Feng Shui kako se nekada radio. Se pazilo da kuća bude čista, da bude 2-3 stepenika kada se zida podignuta od nivoa zemljišta, da ima jak temelj. Znači, to je stabilnost budućih generacija. Da bude krov na 4 vode, one prevashodne kuće. Mi smo na Feng Shui konferenciji imali predavanje arhitekta, moj i ja, o tome kako izgleda srpska tradicionalna gradnja i Feng Shui projektovanje. Sve je isto. Nijedan srpski dom nije imao preko puta ulaznih vrata prozor u pozadini. Dobro. Nije imao nepravilno pozicioniran krevet. Zašto su ljudi nekada davno spavali na slamarici, a kasnije, na primjer, tu slamu koristili u kutijama i postavljali ispod kreveta. Jer su oni znali od pamtive kada ta slama razbija štetna negativna zračenja. Svaka kuća proveravalo se prirodnim vrstom rašlji, da li je na dobrom mestu, da li će biti na dobrom mestu ili ne. E, tako da je taj Feng Shui ono što je sad šteta što ljudi toliko komercijalizuju i pokušavaju da prave novac u smislu pravi se ova figura, ona figura, ova dekoracija, ona dekoracija i to se prodaje i to je trgovina. Ne, to nije Feng Shui. Znači, Feng Shui je sam energetski tok u domu, sama usklađenost energije, saradnja u komunikaciji, u odnosima, u svemu što se radi po proračunima ukućana. Znači, mora da se vidi šta kome odgovara. Nekad sudbinski je predodređeno da čovjek živi u nekom prostoru i mora proći par godina kroz životne tegobe. Ajde, verujem da imate zaista pitanja za Sandru. Javite se, evo, uključit ćemo vas. Ima dosta toga zanimljivog. Evo, možda imate i neke probleme u smislu toga da ne znate gde bi šta trebalo i kako da stoji u vašoj kući, u vašem stanu. Ali vas je, da tako kažem, bolest. Muka. Muka naterala i u stvari da počnete da se bavite ovim čime se danas bavite. E, pa ja kad sam ušla u ove sfere i u mnoge sfere tih viših, što kažem, ne znam, nauka, znanja i energetskih nivoa, onda mi je u stvari i objašnjeno da čovjek da bi postao stručnjak pravi u nečemu, mora da bude na granici života i smrti. Na toj nekoj prekretnici gde da li će lekari da se izbore, da li će on sam da se izbori, da li će jednostavno sudbina da bi se otvorili ti energetski centri u njemu.
Šta se dešavalo? Mislim, pričala sam u dosta intervjua, mislim da ljudi znaju, ali nisam mislila... Nije na odmet da ponovimo opet, da? Nisam ni mislila da ću biti feng shui stručnjaka, kamoli feng shui međunarodni predavač. Suprug mi je bio fudbaler, težili smo ka tom nekom većem ugovoru. Kada smo došli, posle dugo godine onako različitog života, tog sportskog preseljenja iz jedne nekretnine u drugu, menjanje klubova i tako dalje, definitivno je završen ugovor i otišao je u Bundesligu. I sad, zamišljate, napokon, sad ćemo da imamo novca, svega, super nekretninu, super sve. Kako smo se uselili taj luksuzni stan, posle par meseci meni šake počinju se koče. I kreću. Problemi u tom smislu. Danas su ukućene 2 sata, sutra nisu, preko sutra 3 sata i tako dalje. Ja koja sam bila sportistkinja, pre toga šake. Prsti? Prsti, da, baš šake. Znači ja normalno sve sedim pričam, samo su šake ukućene. E, šta se dešavalo? Godinu dana je sve to trajalo, znači lekari Nemačke Bundeslige, pa su oni zvali sve moguće klinike, pa sam ja odlazila na analize, na magnetne rezonance. Organizam nema dijagnozu. Sem pada, magnezijuma, kalcijuma, gvožđa. Posle godinu dana dolazim u Srbiju i tada je on bio fizioterapeut mlade reprezentacije u futbolu. Dečko mi gleda, već mi Nemci dali onu kragnu za vrat, ne znam šta da rade. Šta ti je, dođi kod mene na terapije? Ja krenem na terapije, na VMC-u je on bio. Treći dan on dolazi i kaže, ja tebi ne mogu da radim terapiju. I kaže, zašto? Kaže, ja kako tebi priđem, mene probija znoj. I kaže, ljudi, što ćemo pričati? Ja po struci medicinski radnik. Davno sam bila na maksilofacijalnoj hirurgiji. Ali to što se sad meni dešava i to što on meni priča, ja ne verujem o čemu se radi. I on mene pošalje kod čoveka koji je po zvanju bio zvanično priznati parapsiholog. Kod koga ja odlazim i meni čovjek kaže, pa ne, ja pričamo onako kako je bilo. Kako je bilo? Čovjek meni, u stvari šta je radio? On je radio dijagnostiku iridologije na osnovu zenice. A, na osnovu zenice? I na osnovu, da. Aure možda? Pa ne znam, ja stvarno ne znam. Ali čovjek kaže meni, sine, tamo gdje živiš, tebi nešto ne volje. Sad, kako je on to znao? Po čemu je on to video i tako dalje, ne znam. Uglavnom, ja se vraćam u Nemačku. Otec mi živi u istom gradu. Kažem, tata, ne znam ošte šta može da bude, šta da radimo. Tada u takvim situacijama jednostavno tražite da vidite šta može da vam pomogne. I pronalazimo radiestezistu koji dolazi da pregleda stan. Znači, godinu dana sam ja imala problem. Godinu dana moj suprug kao igrač Bundeslige spava u drugoj sobi. Zato što Nemac, on mora da bude odmoran. Ja ustajem u toku noći, šetam, nije mi dobro i tako dalje. I radiestezista dolazi... pregleda, kaže, soba je katastrofa. Što je soba katastrofa? Ispod sobe, ne da nismo razmišljali, nego uopšte. Prostorija sa 7 veš mašina. Privatna zgrada, 7 stanova, ta zgrada i dan danas u Bohumu. Ja ne znam ko živi u tom stanu. I da li taj koji sad živi u tom stanu ima problema. Da li je tako ili nije, ali moguće da je nečija aura senzitivnija, neka je jača. Ja kao sportistkinja nisam ni ja mogla da verujem da može tako baš da toliko zračenje da se desi. I naravno, šta se dešava? Dešava se da ja kažem, ja neću stvarno više da živim ovdje. Znači, mogu pređem i ja u drugu sobu, ali ja pod hitno moramo da menjamo i tako dalje. Međutim, troje već trajali, ja sam onda više bila u Srbiji nego u Nemačkoj. Suprug potpisuje za drugi klub, uzimamo kuću, ja nova. E, ja kažem, ja sad ovo je nemoguće. I sad ta moja znati želja, taj moj temperament, medicinska struka. Dobro. Ja počinjem da pronalazim prvo, znači vežbam visak, rašlje i kažem, nemoguće, kako ovo je... Meni bi sve bilo neverovatno, ja sam bila najneverniji Toma. I posle 2 godine, od tog mog nekog kao početka, opet kažem, to je nekako sudbinski put, dolazim do doktora Jessa. Kinez, stari kineski majstor, vlasnik... Kim Mag Feng Shui instituta u Nemačkoj. Taj institut je registrovan 7-8 zemalja sveta, svuda po svetu vodi predavanja. Ja počinjem da učim, ali učim sa njegovim asistentima, kasnije učim direktno od njega, a on meni kaže, ti ćeš neko čudo da napraviš u životu. Ja kažem, ja, meni je sve to bilo smešno. Aktivatori na stolu, voda na aktivatorima. To je meni ne da je trebalo objasniti, nego ja sam stvarno to trebala da prihvatim. I kako sam u stvari, ja i dan danas, što ja kažem, kad dobijem na međunarodnom nivou neku tajnu, ja moram da probam prvo na sebi, pa onda više puta, da ja tačno znam kako to
može da deluje, kako to pod navodnicima radi i tako dalje. Tako je bilo i za nekretninu, i za projekte, i za proračune, za sve. Za sve. Evo, rekli su mi iz režije da imamo već nekog na vezi. Dobro jutro ili dobar dan, izvolite. Imate pitanje za gošću, za Sandru Drinčić. Slušamo vas. Zovem iz Novog Sada. Imam pitanje. Da li ljudi koji žive u stanu su podijeljeni na zapadne i istočne tipove? Drugo pitanje, kupatilo, vrata kupatila su okrenuta, gledaju u ulazna vrata. Ali nisu paralelna sa ulaznim vratima, ona su malo smaknuta. Vrata od dnevne sobe i vrata od jedne od spavaćih soba su isto tako, gledaju jedna u druga, ali su smaknuta. Nisu totalno paralelna. Kažite mi koji su lijekovi za to, šta treba da se postavi. E, to je bilo to. Hvala vam, hvala vam. Kako je u Novom Sadu? Je li vruće? Vruće, jako je vruće. Starina je. Ali izdržava se nekako. Još malo. Dobar dan, samo da vam pitam. Pitanje. Je li imamo gosta na liniji sve vreme dok ja pričam? Ostanite na liniji, možda će Sandra... Hoću da pitam samo jednu stvar. Možda će Sandra imati neko pitanje, je li imate? Da, imam pitanje da bih odgovorila. Znači imamo prvo i drugo pitanje. Prvo je pitanje zapadna istočna grupa i stan. Recite mi konkretno šta je vaše pitanje? Recimo istočni tip, a suprug je zapadni. Dobro. Krevet, potkrovlje, krevet je naš morao da se stavi tako da meni to bude sjeveroistočna strana koja je meni jedna od najgorih. Od najgorih. E dobro, ajde ovako, samo da se pitam nešto. Ali ja sam tu, to sam bar čitajući da li je to tačno, stavila tu crveni prekrivač. Nemojte da držite crveni prekrivač na krevetu, bež, krem i tako dalje, zato što ne može to baš tako da se radi. Čekajte ovako samo redom. Da li znate ulazna vrata u kom pravcu vam gledaju? Ulazna vrata gledaju prema severoistoku. Severoistoku, dobro. Dajte mi vaš datum rođenja, suprugov datum rođenja. 3.10. Dobro. 1953. Dobro. A suprug je 7.11.62. Suprug je dvojka? Da. A vi ste? Četvorka. Četvorka drvo. Ok, znači sve je u tom stanu okrenuto ka dobrobiti supruga. Da. Kada imamo stan koji odgovara vašoj, njegovoj zapadnoj grupi, onda krevet u spavaćoj sobi treba da bude okrenut u jednom od četiri pravca koji vama odgovaraju. Pravci koji vama odgovaraju spavanja, znači temeljnom čakrom u tom pravcu, jugoistok, istok, jug i sever. Da li postoji mogućnost da tako okrenete krevet? Ne, zato što je soba u potkrovlju mala. Da vam kažem, potkrovlje, postoji korektivni lek, ali biće sad od septembra dosta besplatnih radionica i biće sajam knjiga, svaki dan će biti besplatna radionica. Moj predlog je da donesete nacrt stana, da bih ja mogla da vam kažem korektivne mere. Jer čovek kada se useli u potkrovlje, on pod navodnicima metafizički u tom domu ne može da se ispravi. Znači, to potkrovlje njega stalno sputava u njegovom budućem životu. Svaka nekretnina deluje posle druge ili posle pete godine. Ne znam koliko dugo ste u toj nekretnini. Znači, ona je po kompasnoj direkciji i po kompasnoj poziciji i čak i pozicija spavanja odlična za supruga, ali vama jednostavno donosi silne probleme. I to se verovatno odnosi više na porodične probleme i težinu tih porodičnih odnosa nego vaše lično onako nezadovoljstvo. Borite se kako se borite, dosta se jaka žena i bit ćete baš dugovečni. To moram da kažem, jer mi po datumima rođenja i po proračunima žena, inače koja, ova gledateljka je žena koja voli strašno u životu da napreduje, da se razvija. I taj stan je verovatno nju i ti loši aspekti verovatno nju su onako sputali i to je to nezadovoljstvo. A što se tiče, što me je pitala, ulaz. Dobro.
u stan. Dobro. Direktno preko puta ulaza. Rekla je, malo je sa strane, su vrata otkupatila. Dobro. To je obično problem sa novcem. I moja korektivna mera za to su ukrasne rese sa spoljne strane vrata. Jel da vam objasnim, šta mi radimo u Feng Shui sistemima? Znači, mi lečimo sve negativnosti i aktiviramo dobre stvari i dobre aspekte jedne nekretnine ili jednog poslovnog prostora ili velike kompanije na metafizičkim nivoima. Meta je nešto što je iznad fizičkog nivoa. Metafizički nivo znači energija uđe na ulazna vrata u dom i prvo što vidite, tamo vam odlazi energija. Ako su vrata otkupatila, sve odlazi niz energiju čišćenja organizma, što nije dobro. Kada se stave rese sa spoljne strane vrata, energija koja uđe, te rese filtriraju i usmeravaju energetski tok u ostatak doma. Ako vrata ima od dnevnog boravka preko puta, vrata spavaće sobe, vrata su usta. Kada su preko puta, pogledajte, dobro, to su svađe. Aha. To su rasprave, to je razmimoilaženje u mišljenjima. Dobro. I problem je uvek kada je spavaća soba preko puta vrata od dečije sobe ili od jednog deteta. Tako imaju, ne znam, troje dece. Dobro. Kad god su vrata roditeljske sobe preko puta vrata jednog deteta, oni uopšte nemaju dobru komunikaciju sa tim detetom. Mm-hmm. Ali tu opet ima korektivne mere koje ima, baš i nisu. Da. Ali hvala vam što ste se super su pitanja. Javili, jeste. I dalje, evo, mi smo tu, uključite se svakako, imate vremena i postavite Sandri Drinčić pitanja. Gde može gospođa da vas nađe? Znači ovako, svi dobro? I zainteresovani, zato što stvarno, i pretprošle godine, mislim da sam bila u Srbiji, ono, žena sa najviše besplatnih radionica, e sad, nam je fokus od 25. oktobra do 1. novembra, sajam knjiga. Feng Shui institut kao centar za obrazovanje izlazi na sajam knjiga. Izlazi nam novi broj časopisa 8. septembra. Do 20. septembra dve nove knjige. Jedna je o pročišćenju prostora, jedna je o uređenju prostora. Na sajmu knjiga svaki dan, sem prvog dana kada je svečano otvaranje i bit će koktel otvaranje štanda Feng Shui instituta, znači od 26. oktobra svaki dan 2 sata, 3, znači od 6 popodne do 9, besplatne radionice. Da. Jedan dan je arhitekta, jedan dan je jing stručnjak, jedan dan je astrolog. Ja ću biti tu svaki dan, bit će određene vremenski intervali. Da. Kad sam ja, tada mogu da donesu nacrte stanova, kuća, projekte i bukvalno da uradimo sve što možemo u tom domenu mimo onih drugih većih proračuna kako se radi baš profesionalno. Odlično, vidim ja da ja ništa neću stići, Sandra, vas da pitam. Izvolite, slušamo vas, dobar dan. Halo? Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan. Izvolite. Ja sam hteo da pitam, pošto imam podzemno zračenje podzemnih geopatogenih voda, ja imam rašlje i kad ispitam na mom krevetu se to pojavlja. Imam, kupio sam REN takozvani, to je visak jedan koji odstranjuje to zračenje. I kad je ispod mog jastuka, je bilo tada, inače on bi trebao ceo stan da odstranjuje ta zračenja podzemna. Supruga moja ne osjeća, bračnu krevetu, supruga moja ne osjeća to zračenje, a ja preznojavam se, glava je skroz mokra, tako da presvlačim se noću, teško spavam i mislim da su to je utvrđeno geopatogeno zračenje podzemnih voda. Imam i hartmanu čvor, ali taj je daleko od kreveta. I šta sad treba ja da radim? Dobar dan. Recite mi samo koje ste godište? 33. Dobro. Znači ovako. Recite. Spavate po vašim pronalascima, kada se znojite i kada vam je toplo i vruće i tako dalje, to je gurajući vodeni tok. Da. Imate u kući, znači onaj koji izlači energiju iz tela, kada ljudi ujutru ustanu, vrti im se u glavi, bledi su i tako dalje, a ima gurajući vodeni tok, znači kada grune lako sve u gornji deo tela. Da. Kad god pronađete takvo zračenje, nebitno je sad da li je za vas ili za nekog drugog, vi morate krevet da pomerite. Znači dovoljno je 30 cm da se sklonite sa tog zračenja. Znači, onaj ko bude izmislio taj neki, pod navodnicima, lek, neutralizator za ceo stan, dobit će ko zna kakvu nagradu u ovom svijetu. Znači, to ne postoji. Mi smo probali godinama i posljednjih 10 godina, koliko sam i sa doktorom Jessom i kod mene u institutu i sa mojim učenicima i sa drugim radiastezistama. Sve što može da se neutrališe, neutrališe se samo na tom delu zračenja. Ne može nešto da neutrališe veću površinu. Znači,
Moja je preporuka da se pomerite ili pomerite krevet bar 30 cm. Dve stvari koje možete vi da stavite kao neutralizator jeste podnasura, to je opet sušena trska, ispod kreveta i to, ja kažem, ne smeta. To čak bebama ispod kreveta treba da se stavi jer ljudi ne znaju kada se beba donese iz porodilišta gde beba spava. I strašan neutralizator, prirodni, neobrađeni kamen, crni turmalin. Ja ga čak imam, Nemci su ga radili u obliku narukvice jer ja ne znam gde gostujem, gde sedim, gde ulazim i tako dalje. Pa ljudi moraju naučiti da se štite. Tako da ovaj... E, pitanja su super, baš se vidi da prate emisiju. Ja sam isto stvarno oduševljena i iznenađena. Ali evo i za ovo gledalca, stvarno, kada bude sajam knjiga od 25. oktobra 1. novembra, dođite. Znači, dođite da nestete nacrt stana, zato što moji asistenti i ja pregledamo svaki nacrt, sve vrste zračenja čak i na nacrtu. Da. Ja bih sad zamolila na režiju da malo pustimo jedan prilog. Juče je Srbija obeležila dan žalosti povodom dana sećanja na stradanje i progon Srba u akciji Oluja 1995. godine. Građani Srbije su minutom ćutanja crkvenim zvonima i sirenama sa signalom za prestanak opasnosti odali počast svim stradalim sunarodnicima. Gledamo prilog i vraćamo se u studio. Ostanite uz nas, tu je Sandra Drinčić. Dalje ne brinite. U Beogradu je ispred crkve Svetog Marka održano centralno okupljanje i parastos stradalima u Hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja. Ministar Aleksandar Vulin položio je venac u Tašmajdanskom parku. Tom prilikom on je istakao da je Srbija dom svih onih koji u njoj žive i dodao da se o povratku raseljenih Srba mora oglasiti država Hrvatska, koja i jeste odgovorna za njihovo raseljavanje. Priča o povratku nije nešto što je sada više srpska odgovornost. 20 godina je prošlo i Hrvatska država mora i pred Evropskom unijom, i pred samom sobom, i pred Srbijom, i pred svojim državljanima koje je proterala da kaže šta će uraditi da se oni vrate. Premijer Aleksandar Vučić, koji je bio u poseti jugu Srbije, minutom ćutanja odao je poštu svim stradalim i prognanim Srbima. Mi smo naučili i sebe i naše sugrađane da poštuju tuđe žrtve. Ali ono što se promenilo i ono što će da se menja, nećemo da se stidimo zbog toga što poštujemo sopstvene žrtve. Naprotiv, poštovat ćemo ih ne više, ali ni malo manje od toga koliko poštujemo i sve tuđe žrtve. Gradski menadžer Goran Vesić poručio je da je ceo grad stao na jedan minut u podne i najavio da će grad i narednih godina odavati počast žrtvama. Na ovaj način odali poštu svim onima koji su stradali, a kao što znate, stradalo je skoro 2000 ljudi, proterano preko 250.000 ljudi i to je najveće etničko čišćenje u Evropi koje se desilo posle Drugog svjetskog rata. U crkvama i hramovima na Kosovu i Metohiji služen je parasto stradalim Srbima u ratovima 90-ih, a u podne su se i u Kosovskoj Mitrovici oglasile sirene i crkvena zvona. Parastos u crkvi Svetog Dimitrija u Kosovskoj Mitrovici služio je protojeraj Staniša Arsić, koji je podsjetio da su u tim ratovima mnogi pobijeni samo zbog toga što su bili Srbi. Ekskluzivno samo na televiziji Naša, francuska serija Pariske priče. Matija Šeron, Enzo i Rina, Slimane i Odri su mladi ljudi koji su odlučili da zajedno iznajme stan. Oni dele promene, raspoloženja i prva iskustva. Malo po malo sve njihove tajne će isplivati na videlo i od prijatelja napraviti potpune strance, pa čak i suparnike. Pariske priče, nova serija. Ponekad ozbiljna, ponekad ne, smeštena u srcu Pariza. Svakodnevno od 20 časova na televiziji Naša. Pariske priče, TV serija koju nećete propuštati. Pusti me da
Naša televizija vam predstavlja Opasne igre. Priču o mračnim strastima i paralelnim životima i skandaloznim opkladama. Priču u kojoj gube svi koji se predaju ljubavi. Samo na našoj televiziji. Opasne igre, u kojima je dozvoljeno sve sem zaljubljivanja. Svakog radnog dana od 19 časova. Opasne igre na televiziji Naša. Željko Vasić je došao nešto ranije, pa smo mi odlučili, odnosno ja sam odlučila da ga ovako uvedemo u ovaj razgovor i ovu priču. Imamo nekoga na liniji, ali sačekajte, evo, samo minut da nam Željko kaže, interesuje me Željko, da li vi, evo, mi pričamo o Feng Shui-u, Sandra Drinčić i tako, jel vi, eto, ajde reći ću, verujete u to? Jel pazite na to? Komplikovano pitanje, ja. Jako komplikovano pitanje, moram malo da se uključim u razgovor da bi, Razumno šta ste do sada pričali, jel? Dobro, ajde, hoćemo da čujemo onda. Ali posle ćemo nastaviti. Ajde, da čujemo. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan, pozdravljam goste, pozdravljam vas. Ja sam inženjer i znam da metar ima, a matematika je najstarija i najtemeljnija nauka. Metar ima 1000 milimetara, nema 1001. Da ima 1001, svi bi mostovi i motori za ribali, pali. Sjećam se jednog gosta koji je gostao kod, nije kod vas, na jednoj drugoj televiziji, koji je upirao nekim veli ogromnim prstenom u gledalce, oni su postavljali pitanja pa ih tako leči. Ja kažem, verujem samo u prirodnu medicinu i verujem u hirurgiju, verujem u našu medicinu, pravu i lekove koji su... Najzad imam tu iskustvo. Drugo što sam teo da vam kažem, povodom jučerašnje prekjučerašnje izjave premijera da moramo oprostiti zločine. Ne možemo oprostiti fašističke zločine kad je fašistička Hrvatska jednako euforijom pozdravljala ulazak nemačkih fašističkih trupa u Zagreb. Ta fašistička Hrvatska, jedina fašistička zemlja pored Italije u Evropi, pozdravljala je Hitlera sa uskličima u Zagrebu. Ja moram da vas prekinem, ovo uopšte emisija nije da kako kažem u tom fazonu, ovo je uz jutarnju kaficu, nemojte da o takvim temama pričamo ovako, neka nam počne lepo dan uz Sandru Drinčić i uz Željka Vasića, znači ako imate pitanje za naše, to jest vaše goste, javite se, ajde da pričamo o tome. O tome postoje političke emisije i tu možete da se javljate i da razgovaramo, jeli, o tome. Stali smo kod vas, Željko. Znači, evo, pričamo, znači, to, Feng Shui u stanu, položaj, ne znam, kreveta, ta energija. Eto, to me interesuje, prosto veruješ u to. Ljudi dosta imaju neku, evo, sad i ovaj gospodin, ako smo shvatili, ne veruje baš u to, ali dobro. Pa dobro, postoje ljudi koji su vrlo egzaktni, mislim, gospodin je očigledno čovjek koji veruje u egzaktne stvari u našu medicinu, jel, u zapadnu, da tako kažem. Meni to nije strano i vezano za Feng Shui na jedan drugi način. Ja moram kažem da sam imao sreće da poznajem jednu ženu iz Beograda koja se zove Darinka Dumanović. I to je žena koja je, a mogu slobodno da kažem, i unela šijacu u Srbiju. Znam, poznata Dara. Napisala sve knjige, nažalost nije više sa nama. Tetka Daca, ja sam dugo godina išao kod nje i tu sam spoznao, jer ona je jako vodila računa o tome gdje joj stoje stvari u stanu. I naprosto je živjela jedan takav život posvećen tom nekom istočnjačkom načinu života. Mm-hmm. I tako se i hranila, jela makrobiotiku, priznavala samo istočne metode. Jel, i ako... baš je pomagala ljudima. Mm-hmm. Tako, ja sam godinama išao kod nje i presrećen sam stvarno što sam imao tu sreću da poznajem nju i da puno stvari naučim od nje. Pored toga učila mi neke vežbe. Ja sam došao zbog svojih zdravstvenih problema, zbog kičme.
I eto, ona mi je pomogla, tako da naučio sam kod nje kako funkcioniše organizam, zapravo kako istočna medicina gleda na čoveka i da leči uzrokane posledice na čemu se zapravo zasniva naša zapadna medicina. Tako da, u tom smislu je meni to onako, ne mogu da kažem da mi je toliko strano, jel? Ali postoje neki feng shui rituali, a to o tome, isto kroz ovo smo malo više manje pričali. U smislu kom? Pa u smislu, evo, da, u svakodnevnom životu. To su više taoističke tajne. To je ono što naglašavamo, što su znali naše bake i prabake. Mislim, to se tako živelo. Nije postojalo jutro da su se probudili, da su izašli napolje iz kuće, da nisu pozdravili. I kišu, i sunce, i prirodu, i ptičice. Šamanski sistemi su preuzeli to što se nekada znalo. Šta? Kada se ujutru čuju ptičice da će biti radosne vesti taj dan, kada se čuje vrana ili svraka, neka loša vest. Znači, priroda je uvek javljala. Zato je poenta da čovek bude usklađen sa prirodom, poenta je da bude usklađen sa svojom nekretninom ili što Željko kaže sa svojim organizmom. A kako možemo sa prirodom kad smo u gradu, u automobili? Pa sad ću vam reći kako. Pa što više vremena provodite, zašto ljudi vikendom? Jedva čekaju vikend da dođu u kući da gledaju TV i da leže. Ne, idite, prošetajte. Nebitno je da li je to Ada, da li je Košutnjak, da li je negde van Beograda. Nebitno je. Uvek kažem, unesite prirodu u dom. Kažu, kako? A morate jednom nedeljno da donesete, ne znam, sveže biljke, sveže cveće, stavite u vazu. Pre nego što će da se osuši, skinete latice, stavite u činiju sa vodom, isprskate dom. Jednostavno, unese se priroda u dom. To je taj rad. Rad na organizmu, na zdravoj ishrani, na zdravom životu, na usklađenosti. Ne možete da spavate, ne znam, pored električnih utičnica. Krevet mora da se pomeri. Ne može se spava, znači, nogama ka vratima. To su, znači, još od starih vremena. I jednostavno, to što vi pitate da li imaju rituali, imaju rituali u smislu, nije to ritual kao ritual, ali sistem i način života. Zašto da budemo besni, zašto da budemo ljuti, ako ne možemo bez da izbacimo iz sebe, znači, nepravilno se hranimo, blokirana je žuč, blokiran je određen meridijan, zašto se išlo na šijacu, zašto se odlazi sada na kiropraktiku, da bi se ti nervi vratili na svoje mesto. A sve to može da poremeti i negativno štetno zračenje i loš dom. Kako loš dom? Ljudi jednostavno ne razmišljaju, ulaze besni, ljuti, ostavljaju cipele pored ulaznih vrata. Ulazna vrata ne mogu da se otvore 90 stepeni. Ulazna vrata su naše mogućnosti. Ako uđete u stan i ulazite onako tek da prođete, ne može da uđe ni novac, ni ljubav, ni prijatelj, ni novi poslovi. Kada uđete u stan, onda gledate gde energija ide, šta je fokus. Ako je na trpezarijskom stolu, stalno je neko gladan. Ako je preko puta ulaznih vrata prozor, sve izlazi kroz ruke, prolazi kroz, ostaju bez novca, ostaju bez partnera. Ako je preko puta spavaća soba, energija utrči i istrči. Znači, nema dovoljno intimnosti. Sad ja znam zašto meni novac prolazi kroz kuću. Op! Dnevna soba, prozor. Posle emisije ću da dam lek. Da, izleti će drugačije. Mama meni kaže stalno da imam, kaže, imam šuplje ruke. Eto, evo, sad smo otkrili. Kod nas je drugačije, nama su vrata preko puta je kupatilo. I to ne valje. Jesmo rekli malo pre rese. Rese su s spoljne strane. Što kupe neke u nastanstvu perla i neke lepe i onda filtriramo. Suprug će se oduševiti. Svaki suprug psuje. Znači, gde god koja je nekretnina gde su postavljene rese, gluposti, ali ne skida niko. Sve su gluposti, ali ne skida. Moraju da puste. Ovi muški kad prihvataju, oni prihvataju postoje. Što se tiče, svako ima svoj broj. Da. Jel vi imate neki svoj broj, neki srećan broj, nešto što vam je to, što ste videli da vam je pomagalo i pomaže u karijeri? Ili da prati. Ne, ali ja imam taj, ne znam kako bih rekao, obsesivni moment. Ne znam da kažem. Da sam uvek nešto, čak sam i tražio kada mi moji prijatelji šiju odelo, da imam umjesto onih 4 dugmeta, da imam 5. I stalno sam nešto u fazonu tih neparnih brojeva, ne znam zašto. Pa nije to možda, ono, i mi, recimo, ja sam ranije pred predstavu u pozorištu, tačno imala svoju garderoberku i sad imam svoju garderoberku, samo ona mora da me obuče, inače, i ja ću lepo igrati, inače, tako, dobro, mislim, to su isto kao neki vrst rituala i tako nešto u što mi verujemo. Evo, izvolite, tu smo, slušamo vas, imate neka pitanja. Dobar dan. Pozdravljam vas i vaše goste.
Imam pitanje ovako, pošto sam kasnije se uključila, ali ovo što spavaća soba sa dečijom sobom je para, mislim, gleda u dečiju sobu. Šta bi tu trebalo raditi? I nisam shvatila ove rese na, da li polja na ulazna vrata ili iznutra, ovaj, pošto mi je kupatilo ovaj, gleda u ulazna vrata. Aha, isto, ja bi toliko, hvala vam puno. Prijetno. Hvala, hvala vama. Ja sam shvatila, znači, je li tako, rese stavljate na vrata ispred spoljne strane kupatila. Da, pričali smo malo pre. Znači, sve što radimo, radimo na metafizičkom nivou. Meta je nešto što je iznad, a na fizičkom nivou dobijamo rezultate toga. Kada uđemo na ulazna vrata, preko puta su vrata od kupatila. Dobro. Znači, energija sva. Šta znači? Energija novca, poslovanja, ljubavi, sve ono što sam malo pre navela. Odlazi i ulazi u najgori deo prostora. Kupatilo je mesto, znači prvo što ujutru vidimo i posljednje pre spavanja je kupatilo. Tamo gde se čisti naš organizam, gde se sve negativnosti sa nas spiraju. I nije lepo da sve ono što uđe dobro i pozitivno odlazi na negativno mesto. Zato se rese postave sa spoljne strane vrata kupatila. Da na metafizičkom nivou filtriraju prolazak energije u kupatilo. Dobro. I usmeravaju u stan. A bilo je... Koje je bilo prvo pitanje, nismo baš dobro ni čuli. Ajde, Željko, šta je pitalo? Dečija soba. Dečija soba. E sad, ne znam li mislila preko puta vrata spavaće soba ili ne. Ali, sajam knjiga, neke stvari ne mogu pričam ovde. Imamo lekove za sve, neka dođu na radionicu. Ako možete, ako uspete, ponovo se javite, nismo dobro. Jeste, dečija vrata, dečije sobe preko puta, konflikt sa tim detetom, verovatno. Da, postoji lek, ali ne bih baš da dajem. Sada ovako, da. Da, javno, dobro, znači... Pa ništa nije strašno, nego jednostavno baš je morala da objašnjava, malo onako da... Dobro. Ajde malo, Željko, i vas da uključimo, da pričamo malo što se tiče vas i ovako vaše karijere. Šta je ono što je trenutno aktualno, ovako neki novi spotovi i tako? Jugoslavija, tako, to je spot koji je ovaj, letnji da, hit. Da, lepo ste rekli ispravno, ne kaže se Jugoslavija, nego Jugoslavija. Nisam ni razmišljala o tome. Slučajno, nisam razmišljala, dobro. Pa eto, ja sam nastavio sa prezentacijom svog albuma onako kako sam obećao. Dakle, single, spot, od početka godine je ovo peti single. Prva je bila Lozinka za raj, nakon toga Na pola metra, pa Lako je umreti. Pa kada spavaš, spot na Malti koji sam snimao i Jugoslavija sada. I planiram sad krajem avgusta da putujem za Sibir, gde ću snimati spot za pesmu po kojoj se zove album Nema dalje, jer gde je dalje nego u Sibir. Tamo stvarno nema dalje. Stvarno, zahvaljujući mojim prijateljima iz Sibira koji i podržavaju mogu da nazovem stvarno projekat, jer je ovo baš projekat i ovako nešto što konstantno moram da objašnjavam način prezentacije koji nije standardan. Naprosto ljudi su navikli da se snimi jedan spot i izda se album i to je to, jel? A onda nekako se svi žalimo da eto ne ide prodaja diskova, da su diskografi u problemu. I ja naprosto mislim da je problem, možda se sagleda iz više uglova, pored toga što je tu internet i sve dostupno, besplatno, jel? Mislim da se mnogo ni moje kolege ne trude da urade album koji je slušljiv od početka do kraja već. Postoji jedna, eventualno dve pesme koje su slušljive, ostalo samo popunjava taj CD i onda ljudi stalno kupuju mačku u džaku. I ja sam rešio da od početka do kraja prvo prezentujem svoj album sa spotovima, jel? Da, da. I tek na kraju da izdam CD. I onda mi kažu, pa čekaj, pa zašto bi onda kupovao CD kad je već sve na YouTube-u? Pa CD se sluša u kolima, mislim, danas. Tako da, ljudi će kupovati CD za auto, normalno. Kao što i ja kupujem. Ja kupujem CD za auto, ja polazim od sebe, mislim, svojih navika nekih. Također. Jugoslavija, je to neki žal za Jugoslaviju? Mi smo ta neka generacija, odrastali smo tako u tom... Zavisi. Pesma se zove u celosti Ljubav se raspala ko
Jugoslavije. A tako, aha, tako znači je. To. I jednom, na jedan onako metaforičan način govori o propaloj ljubavi. Pesmu su radili moji drugari Filip Miletić i Miloš Roganović. I na toj pesmi, u stvari zapravo snimio sam duet sa Anom Bebićem. I sjajno ispalo, mi smo snimili spot onako šaljiv, gdje smo svi u jednom liftu. Ja tako i doživljavam sve nas u jednom liftu koji vozi tako negdje i staje. Ja sam prepala da ne doživljavate tako ljubav. Ne. Pa ja imam, kako kažem, volim da imam u svom opusu tako neke šaljive pesme kao što sam imao za Njišik u kojima pa se vrati na piće, pa šta ja znam. To su te neke onako, da kažem, vrcave pesme. I sjajno smo se zabavljali na snimanju spota. Žao mi je što nije ušlo gomila nekih kadrova koji su urnebesno smešni. A možda može da se iskoristi za nešto drugo ili tako? Pa možda neki making of da napravim pa da pustim ljudima. Ne bi li se malo smijali, pošto smo se mi toliko smijali, to snimanje je trajalo. Ne znam kad sam duže snimao, a da mi je lakše palo. Od 2 popodne do 5 ujutru, mislim. I na kraju smo otišli, ja sam čak razvezao ujutru ljude koji su statirali u spotu i tako, da mi ništa stvarno teško nije palo. Vidjet ćemo mi malo kasnije taj spot. Imamo nekog na vezi. Jeste još tu? Jesam. Izvinite što ste čekali, ali eto, malo nam je Željko pričao o svom novom spotu i tako. Slušamo vas, izvolite. Htio bih da pozdravim vašu gošću i da je pitam da li u Beogradu ili negde u Srbiji ima klub tih radiostezičara. Da li postoji takav klub, ja ne znam. Ja u Beogradu imam već 7 godina centar za obrazovanje, Feng Shui institut, i u sklopu edukacije za Feng Shui stručnjaka postoje nivoi na kojima se uči radiestezija i rad sa svim tim instrumentima. Tako da ne znam što se tiče kluba radiestezista. Ja ovdje ispred sebe imam jednu knjigu od Osmana Hasanpašića. Znam. Ako poznate tog autora. Ne, odlična je knjiga, videla sam, da. To sam kupio pre 30 godina i volim da se bavim tim stvarima, čitam. Bravo. Ali vežbajte. Nije, nije imao te sprave gdje će da postavi bunar, gdje će da zida kuću, tako ja verujem u to, pravo da vam kažem. Bravo, bravo. Samo vežbajte, radite sa viskom. Pa nisam, pravo da vam kažem, iskreno nisam još probao, ali uskoro ću početi da se bavim. Probajte, uzmite visak, izis, odličan je. Probajte, možete svašta da ga pitate. I još nešto bih teo da vas pitam. Ležej, da li treba da stoji u pravcu sever-jug? U zavisnosti od datuma rođenja. Ako hoćete, dajte mi datum rođenja, reći ćemo koje su dobro 4 pravce. 13.5.50. 13.5. 50.50. 50.50, da. Severo-zapad, jugo-zapad, severo-istok i zapad. Ajde, upišite. Kako, severo? Ja kao predavač. Severo-zapad, jugo-zapad. Dobro. Severo-istok. Dobro. Zapad. To su 4 pravca koje vam odgovaraju. U tim pravcima spavate temenom čakrom ili za radnim stolom sedite i gledate u jednom od ta 4 pravca. Dobro, hvala. Hvala i vama. Ovo je jako zanimljivo. Ja sam dosta toga znam i naučila sam od Sandre, ali ovako još više toga saznam. Mi se ispričamo svaki put pre emisije. Ali rekli smo da su vrata usta, je li tako? Tako je. Zidovi su koža, prozori su oči. Oči. Šta je sad to važno što se tiče zidova i što se tiče prozora? Pa evo, odmah idete logikom. Ja kad predajem, oni meni kažu, to je baš i logično. Ja kažem, jeste, ali meni je trebalo 15 godina da dođem do te logike. Prozor i oči. Da li su prljavi? Da li se zavese redovno peru? Šta vidimo kroz taj prozor? Da li je to neutralisano? Kakav nam je pogled? Gledamo u groblje, u bolnicu, vatrogasne službe. Sve ima svoje. A ako imamo kuću, 2 prozora u spavaćoj sobi, ispred jednog drvo, problem sa tim okom. Slabija dioptrija. Zidovi koža. Kogod ima hronično bolenje, uvek kažem,
koji plakar niste pomerili 10 godina? Imamo ugradni, odlično. Ajdemo da izvadimo pozadine, zovite majstore, kad god se izvade pozadine, iza je buđ. Da. Znači, na zidu, buđ, vlaga, dugogodišnja, koja nije sređena, odražava se na nečijoj koži. E onda opet, u zavisnosti od proračuna, čak može da se vidi ko može da ima problem od ukućana sa kožom, ako ne znam. Ako dođu na radionice pa kažu, ne znam, neko ima problem, ili mi kažemo, na osnovu izgleda stana, možete da imate problem sa tim i tim, na osnovu datuma rođenja čak možemo da znamo i ko. E, zato su te stvari veoma bitne. Stare kuće, elektroinstalacije, nervi, kanalizacija, odvodi, vodeni sistem organizma. Znači, sve ima svoje, rasveta, raspoloženje. Ne može kad je taman, mračan, sumoran stan. Ljudi padaju u depresiju posle druge, treće godine. Znači, mora biti usklađenost yinga i yanga. Znači, mi, Željko, kada hoćemo kupimo neki stan, vi kada hoćete kupiti neki stan koji zaradite, jel, a vi morate, ne morate prvo ovo sve da vidite, može stan da vam se sviđa koliko god hoćete, vi, ako ne, nije po neki... Ne, opet vi imate neke svoje. Iste po struci, balerina, Željko je pevač, to su određene vibracije, muzika je čudo. Ljudi ne shvataju da svaka izgovorena reč ima svoju vibraciju. Čovek što da, to će i da dobije. Da. Zato uvek kažem, budite pozitivni. Ovaj je rekao ovo, ovaj je ovako, neka, vi se nasmejte. Vi osobu zagrlite u smislu prijatnog osmeha, a da ne pričamo o muzici u kojoj ste vi, jedno i drugo. To je jednostavno konstantno čišćenje aure. Da. Koliko je prijatno biti uopšte na estradi i, imati to neko, držati to neko svoje mesto. Pa kada sam ja u pitanju, to je jako teško. Zato i pitam. Iz prostog razloga, zato što sam ja neko ko ne pravi baš puno kompromisa u muzičkom smislu. Zapravo ne pravim uopšte kompromise. I radim samo ono što želim i što smatram. Ja nisam samo pevač, ja sam pre svega muzičar. I u mom svetu postoji nešto što bih nazvao možda nekom muzičkom estetikom. Ti to razumeš. Dobro. Mislim, zbog poziva i tako dalje. I naprosto jako je teško da se baviš muzikom koja nije podilazeća, jel, koja i uopšte na takav način ovim poslom. Međutim, ja sam veoma srećan što stvarno postoje ljudi koji prepoznaju naprosto da ja to radim čista srca i jako iskreno, bez nekih kalkulacija. I eto, mislim, sva sreća, pa mogu tako da se, da na taj način da se bavim ovim poslom. Međutim, često me pitaju mlađi, kako, da li bi, šta ja znam, ja ne znam da li bi svoje dete savjetovao da se bavi na ovakav način ovim poslom, jer naprosto takvi su trendovi. Mi slepo prihvatamo sve što nam se nudi. A ko diktira te trendove? Pa mi to ne razumemo. Znaš, kad kažu ove godine se nosi to, ne znam, to i to. Pa to je seo neko i dogovorio se i sad rekao je ove godine ćemo da šijemo od tog i tog materijala i tako dalje. I ja stvarno ne razumem. Ja nekako bih volio neko da mi objasni pitanje trenda. Isto i u muzici. Jeste, jeste. Pa ne, nedavno sam baš nešto razgovarala, neki intervju je bilo pitanje, da li koliko, recimo, svoju čerkicu štitim od te neke muzike. Ja sam rekao, ne mogu prosto, ne mogu da je zaštitim, ali recimo, ok, sluša ona i Čajkovskog, puštamo, voli mnogo da igra i tako dalje, ali kada ode, jel tako, kad krene u školu, kako će, recimo, deca gledati, ako i ne zna ovo drugo, smeće se, nažalost, što sluša Čajkovskog i Šopena, tako? Došlo je tako vreme da si ti in zato ako slušaš, ne znam, ovo i ono. Kako mi to da... Znam, ljudi ne razumeju da je to jedno trovanje duše. Mi smo se nekada tome smijeli, tako? Mi smo se smijeli tim nekim stvarima, ljudima koji su se tako oblačili ili slušali neku muziku, ako to uopšte mogu da nazovem nekom muziku. Pa dobro, evo ja kad sam bio klinac, za nas je bilo nekako neprimereno da
u osnovnoj ili srednjoj školi slušaš narodnu muziku. Jeste, to je bilo neprimjereno i nekako smo gledali na to da je to dolazi s godinama. Mislim, kad omatoriš, onda ćeš da slušaš. To je muzika primjerena određenim godinama za roditelje. Nekako tako smo to nešto doživljavali, jer se to vezuje za kafanu, za tako, mislim... I naravno, niko iz moje generacije nije slušao narodnjake. Od danas je zapravo suprotno. Manjina je... Ali to je zato što se izgubio taj jedan muzički pravac. To je komplikovana tema i zahteva baš onako puno diskusije. I mislim da nismo ni svesni da se stvarno dešava kulturološki genocid kod nas i da totalno stojimo onako... Ne primećujemo to, da tako kažem. Primećujemo, ali ništa ne činimo po tom pitanju. Izvolite, jeste tu, slušamo vas. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdrav gostima u studiju. I mi vas pozdravljamo, izvolite. Htela sam da pitam, imam nekoliko godina nekih psihičkih smetnji, pa me interesuje, pijem lekove i terapiju to, ali nikako ne pomaže, ne znam šta je u pitanju. Koje ste godište? Dobar dan. Dobar dan, 78. A kad je počela se dešava to? Dajte mi datum kompletan rođenja da vidim nešto. 31.10. Dobro. 1978. A recite mi, pre koliko je počela se dešava to? Pa to je negde možda počelo pre jedno 10 godina, tako. A oni, doktori mi kažu to se leči za 5-6 meseci, ali meni u stvari nije dobro. A recite mi, jel živite u istoj nekretnini poslednjih 10 godina? Ne, promenila sam nekretninu. Kada? 2010. Jeste slušali emisiju od početka? Pa, ne znam da li od početka, ali od 10 sata sam slušala. Znači ovako, jeste. Ovako, 2010. ste se uselili u tu nekretninu u kojoj ste sada. Zdravstveni problemi su krenuli kada? Pre nego što sam se uselila u ovu nekretninu. Dobro. A recite mi, jesu se pojačali nakon useljenja? Pa, da vam kažem, i jesu malo onako. A šta imate u centru doma? Jeste u stanu? U stanu sam, u stanu. U samom središtu doma, šta se nalazi? Dnevna soba. Dnevni boravak. Dnevni boravak, da. Znači, što se tiče samog sistema alternativne medicine, što mogu da pričam u vezi toga, jer ljudi samo koji izlaze na sajt i koji su odlazili na sajt Nemačkog KIMAG instituta znaju da sam diplomirani terapeut alternativne medicine, mimo moje stručnosti u Feng Shui-u, ali to je moja ljubav. Pošto sam rekla na početku emisije da sam medicinski radnik po struci i da sam iz toga krenula, ovo su sfere za moju decu, za moju familiju i tako dalje. Ono što ja mogu ovdje da kažem iz te sfere alternativne medicine i svega ovoga, to je pomeren želudac. E, to su ta, što kažemo, šijacu, kriopraktika i ostala pod navodnicima nameštanje i vraćanje organa i nerve u prirodno stanje. To su ta stanja kada lekovi ne mogu da pomogu, kao što se meni dešavalo pre IHH godina, znači treba da se ide negde gde će da se ide, da se ide na akupunkturu ili da se ide negde gde će žena stvarno da vrati želudac, da se to što priča, to su ti simptomi. Da, ali ko može da joj pomogne? To su ljudi koji rade kiropraktiku, koji rade te alternativne sisteme samog usklađivanja meridijana u organizmu i nervi, nerv kad povuče organ, pogotovo ako žena, želudac se, mi smo to učili i polagali, želudac se totalno povuče nazad, do 10 cm se pomeri. I tada dolazi do tih psihičkih loših misli, loših stanja i tako dalje. Onda se dobiju lekovi da se smire nervi, ali taj želudac ostaje na isto mesto, a on mora da se vrati u prvobitnu poziciju i mora da se vodi računa šta se jede, što manje hrane koja izaziva kiselost u organizmu. Da se ne bi dovelo do tog uznemirenja, pojačalo uznemirenja. Pije se obično kantarion u tabletama, znači to su sad ovo neke druge stvari gde mi, znači ne možemo gledamo samo nacrt stana i nekretninu, moramo znati i druge sfere. Da, dobro. Evo, 5 do 11 idemo na vesti i onda se vraćamo u studio, gosti ostaju i dalje tu.